uz mene, sestri nikad nije dala infuziju. A zvao je moj drug, trčala, nije infuzija iscurila, ja gledam, oni se ljube već. Šta prvi put ga vidi, rekao, šta je ovo, jebote. Bora je se rađao. Ja bih gledao zadrugu svaki dan, majke. Jesi se rađao. Ima Apolom, brate. Ljudi, ajmo Šta tapkamo znači malo on sleep šere. right by more? Pa mi predala je Milica za razvod. Predala je za razvod. A Neće pomislit ćete Čekaj, se opet, stvarno, kad ćete se razvoditi, onda će vam biti žao. Pa meni, brate, ja da ti kažem, nisam za razvod, brate, da vas ne lažem. Slobo. Znaš. Sad ići. Dešavaju se to neke stvari, što da ne, brate, mi nismo se uzimali da bi se razveli, realno pričamo, tako? Da. Realno, brate. Stavite malo na pauzu, ono malo da odmorite i to, pa onda ćete vidjeti. Kako na pauzu žena možda nađe dečka, ja mogu da nađe za to vreme ribu i šta smo radili posle? Nisi ti taj fazon, Boro, taman posla. Nisam ja taj fazon. Ja znam ali- tebe kao vernog čoveka, Boro. Pa hvala Bogu. Ne znam, pa meni jesam. dosta ljudi Ali kažu, ne, realno, Bora je ajde kriv, reci, ovo, ono. ajde reci. Luto je ovo ono. Jeste on možda luto, ali nije on bio sklon tim zajebancijama što se tiče žena i to. Taman posla. Kao ti sa Slađom iz Jagodine. Da. Ko je sad tamo? Imao Zola Slađu iz Jagodine. Ne, čekaj, carija, sad mi, a što igramo ove mečeve, ne znam, kako ovo sad, ja i Comara smo gore ili ja i Zola protiv vas dvoje? Ja Mislim da ste i ti- Milica da ste igramo ti protiv Comara vas gori. dvojice. Dobro, Zola, Boro, slušaj moraš sad. da budeš redova na TikToku, brate. Evo pišu. Ne, ja sam se samo danas zbog cara uključio malo mene i ovo mi je, znaš šta mi je to, da ovako uveče kad blejimo kao pričamo, malo družimo se, kao mi ovako ekipa neka stara koji su bili zajedno u zadruzi. A brate, kad bi malo Mirela htjela ući s nama u live, to bi bilo vrh. Šta? Da se napušava Bora. Kad bi Mirela ušla u live, kad bi rekla dve krive Bori, pa druže, ovdje bi nastao tsunami. Ko bre, pa ne, ona je gledaj ovo, brate, neću, meni onda sam se iznervirao, ali ono je blam, ona s Miljanom kao u live-u pljuje sestru rođenu, pa da bi se opalila. Ljudi, onda je u live-u svaku večer. I da je Dakle, samo baš se nekog pokušaš da ga iznervira. To bi Tebe bilo druže koji je najjače. napravila cirkus devojka od nas. Spominjala mene, ubacila u priču. To ne kažeš ti Milci da joj kaže da ne spominje ništa o tom na TikToku. Gde je mogla bre, si ti normalan? Ne razumiješ? Jebote, ljudi. Gde je? Jebote. Ček već. Brate, smršao sam 7 kila, ljudi. Brate, vidio sam ja kad si bio kod mene da te već krenulo hvatat da si bio... Od žita Kažemo, možda da zovemo brata. Carel, dolaziš ti kod Janjuša na rođendan? Brate, pozvao me, ali ne mogu, brate, imam obaveza toliko i nekih stvari, sad da idem tamo samo zbog rođendana, brate, ne mogu. Što? Na imene to zeza, iskreno. Šebi, šebi. A brate, da se vozim 600 km da dođem na rođendan, Šebi, bebi. A što, brate, ne dolazi izgubim 3 dana, svi, sve žao. dolazi svi, brate. Na, Dolazi svi, brate. A svi dolaze tamo iz Kvartova, Beograd, di da idem 600 km. a šta opet igramo, šta je ovo, ne razumijem? Da su Šta je? ljudi, a Brate, Mirela, ti nisi svjestan da ti sad imaš za 2 dobra parfema. Ne bre, pusti me. Ali slušaj što mene zanima, brate, evo iskreno, evo Comara neka kaže. Comara zna, brate, mi smo svi blejali, družili smo se i Comara je brat, ne znam si ti upoznao, si upoznao ti nju, care? Ne nisam, znam. znam i ovako. Ne znam me. Ne, U biti kurac nisam, jesam jebote, Milice. gdje ste se Pa ćemo upoznali? bila na rođendanu. Bila na rođendanu. Bila mi na rođendanu žena, Dinu Niju A ne bio znam. si ti Boro tad tu i ja. Ne znam više koga znam, koga ne znam. O, bila muzika dobra, tad je muzika bila. Boro, ti si pevo, brate. Boro Jeste, do dobra carevog muzika rođendana bila. uzeo plac jebote. Čuj, Boro, dobra muzika bila, jeste, ja sam pjevo. Da, to bilo. Jo, ljudi, kad je rekao juče, kad se iznervirao, kad je infuziju davala, kome bre ona infuziju bre davala? Došao moj drug bre na infuziju, nije infuzija iscurala, već je smuvala. Ja se ne smijem smijati u komentarima, napašće me Mirela, kad je rekao. A ja Ti si dobar sa njom, jeste se muvali, šta, kako, pošto ona tako... Brate, nismo tu se zajebavali na TikToku igrali. Ja ju gotivim, brate, nego je uvijek nešto kuknja, ovo ono, ali u suštini ju gotivim. Poslao je danas poruku, ti ju pozvat u radio emisiju, ona vidjela poruku, nije odgovorila. Brate, ja sam nju... Dobra, sad je u hajpu, sad je u hajpu, dok malo spane hajp onda, sad kaj. Cari, mi nju mislim, ona je sa sestrom dobro, ja sam s njom normalnim odnosima, nikad ništa bre, i devojka Pozdrav, me iznervirala, Tomi, svađi. Mene je prvo iznervirala kad je izbacila
Milica udata žena, ova stoji Milica okrenuta s leđa i ona nju snimaju dupe, za njih izbacuje neki klip i tago je Tomovića. Mogla je tago je tebe, Zoli, isto bi ja kažem, alo bre, nosorogu, šta radiš bre, šta izbacuješ udatu ženu, sad kad su problemi da ispadne kao da ti nabacuješ nekom i ona meni, alo, bolesniku, ona meni napiše. Nosorogu kaže. Kao bolesniku. Bila je Boki neka afera kad ste vi bili u zadruzi, nešto je bilo sranje, on se pričalo. Mo ništa, šta je bilo, devojka došla na žurku tu, a tad Milica nije kriva, došla, sedela s nama i onda kao, razumeš, i kao Milica imala problem, meni je to, pazi, pa ja bi prvi Milici svašta rekao u mom fazonu i zvao dečka tog Ratosa da je nešto tako bilo. Dečko je normalno pitao, devojku normalno je pitao, ajde kao, kako ste se, dobro, kao žao mi, meni Milica kaže, pisu mi Kroatos, i rekao, okej, šta ima veze, razumeš, nikakav problem. Kaže, krivo mu što smo se posvađali i rastali, rekao, nema problema, šta, dečko, okej, pitao, ni reči nisam rekao, a ova napravila kao, će mi će da upiti sa dečkom bivšim, a prijavila čoveka u policiju, A ovdje pišu ljudi, kažu što ona ne kaže kako se javljala tebi na telefon, Boro, u 2 ujutro. Idemo jako... Kad je Milica bila u zadruzi. Kad? Pa kad je došla tamo, jesto, ali razumeš, ajde, nije to problem, nego ti kažem, zašto, ako je ona takva, pa što praviš sve što... Znaš koliko su tebe bil napao zbog tog unutra, sjećaš se? Što?